Poštovani gledalci, dobroveče. Kiša je neumoljiva ovih dana i jučerašnje padavine izazvale su određene probleme. Ulice su bile poplavljene jer kanalizacija nije mogla odjednom da primi toliku količinu vode, a voda nije prodrla samo u podrume pojedinih domova, već i u Pirotsku galeriju i Dom kulture. Nažalost, oštećene su i pojedina vredna umetnička dela. Detaljnije o tome u Hronici. Energetska kriza počela je tokom prethodne grejne sezone i sve više se produbljuje kako se približava nova. Da li će Pirotska toplana za grejanje u novoj grejnoj sezoni koristiti gas ili mazut, zavisit će od prilika u datom trenutku, a u večerašnjoj Hronici govorimo o njihovoj spremnosti za novu grejnu sezonu. Gost Hronike Bratislav Ćirić, direktor toplane. O ovim i drugim temama narednih 30 minuta. Ostanite sa nama. Zbog radova na rekonstrukciji Doma vojske, kiša prodrla u depo galerije i prostorije Doma kulture. U gradskoj toplani Pirot u toku pripreme za novu grejnu sezonu. Veliko interesovanje za program funkcionalnog obrazovanja odraslih. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Nevreme koje je juče popodne i uveče zahvatilo Pirot nije pričinilo veće materijalne štete u domaćinstvima, rekao je za televiziju Pirot Sreten Savov, koordinator gradskog štaba za vanredne situacije. Savov kaže da je bilo poziva iz Kostura i Berilovca, Gradašnice, Radindola i naselja Provalija. U Kosturu je prema njegovim rečima voda prodrla u podrume pojedinih kuća, a u Berilovcu, Gradašnici i naseljima Radindo i Provalija slila se velika količina bujičnih voda, peska i šljunka. Zbog obilnih padavina u većini ulica u gradu zadržala se velika količina vode. Ekipe štaba su tokom noći obilazile teren, kaže Savov. Kiša je noćas prodrla u depo galerije Čedomir Krstić. Voda se slila sa ravnog krova zgrade Doma vojske, a sve to zbog rekonstrukcije ovog zdanja. Pričinjena je značajna materijalna šteta na pojedinim umetničkim delima, a potopljen je i deo prostorija Doma kulture Pirot. Galerija Čedomir Krstić pretrpela je posljedice nevremena koje je pogodilo Pirot. Obilna kiša prodrla je u depo koji prostorno pripada Domu vojske, koji je u protekli godinu dana posebno opreman za čuvanje vredne umetničke zbirke. Zaposleni u galeriji su reagovali što su brže mogli. Ono što se desilo, to je zaista za nas tragedija. Toliko smo toliko sređivali depo i ovo je ušla voda i drugi deo galerije i depo je totalno potopljen. I što je najvažnije, oštećene su slike, akvareli, crteži, sve ono što je karton, što je papir, sve je to potopljeno i to je nemoguće spasiti u ovom momentu. Ali je problem što mi nećemo moći da rešimo taj problem ukoliko izvođač, s obzirom da je raskriven Dom vojske, dakle voda je s te strane ušla, do sad je uvek padala kiša, mi nismo imali probleme i ovo se sada desilo iznenada i velika je šteta, zaista mogu da kažem i za nas je baš poražavajuće. O novonastaloj situaciji obaveštena je gradska uprava. Miloš Colić, zamenik gradonačelnika, kaže da su predstavnici grada odmah izašli na lice mesta i traži se adekvatno rešenje problema. Pre svega na elementarne nepogode ne možemo da utičemo, ali sa druge strane elementarne nepogode jesu rizik. Upravljanje rizicima i jeste deo posla izvođača radova i samog investitora. Ja sam juče bio, sinoć sam bio na lice mesta, otprilike ono što sam video jeste da je šteta učinjena na objektu, na delu slika koje se nalaze u depovu galerije. Još uvek se nadam da šteta nije tolikih razmera koliko smo strahovali.
Sa druge strane imamo i deo u Domu kulture koji je poplavljen. Dom kulture je najveće štete pretrpeo u delu hodnika sale za probe i u fundusu gde se čuvaju narodne nošnje za potrebe folklornog ansambla, kaže direktor ove ustanove Miško Ćirić i dodaje da su nošnje na vreme sklonjene na bezbednije mesto. Sa druge strane, Vlatkovićeva dodaje da je zbirka galerije velika i da će tek videti kolika je šteta. Pa negde oko 400 umetničkih dela, 8 legata, dakle, ali uljane slike ćemo moći nekako da malo sredimo, osušit će se, ali je problem za akvarele i za crteže, to je nešto što je nepovratno i sve se to izvitoperi, iskrivi i to više nije to. Tako da mi ćemo tek videti pravu situaciju kad budemo sklonili sa ovih polica sve ostale slike. Za sada ono što je bilo što na podu, što na policama, ali je klizila voda sa plafona i to je tako zaista sve nakvašeno. Colić naglašava da lokalna samouprava ima predloge šta treba raditi u ovoj situaciji. Ono što je moja ideja sinoć bila, pokušat ću to u toku dana da realizujem, jeste da za početak izvedemo veštaka građevinske struke da se vidi uzročno-posledična veza toga što se desilo, a nakon toga kada dobijemo te rezultate, naravno se proceni šta je zapravo poplavljeno, u kom obimu i eventualno u kojoj vrednosti, pa ćemo razgovarati sa izvođačem. Ono što je nepovoljno sada, to je vreme koje nastavlja da bude ovakvo, mislim da su od jutros još više osigurali taj otvoreni deo na spojevima zidova koji je popustio, ali definitivno moramo da znamo odgovornosti i prava i jedne i druge strane. Dakle, ja sam siguran da će izvođač sve ono što ošteti da vrati u prvobitno stanje. Pre svega govorimo o trgu koji je malo ulegao, to su oni rekli da nema nikakvih problema, a sa druge strane i oko ovih pokretnih stvari, umetnina i ostalog što je preživjelo neku vrstu štete, da vratimo u pređašnje stanje. Dodaje da će u dogovoru sa direktorima galerije i Doma kulture ponuditi prostor za odlaganje najvrednijih dela dok traju radovi u Domu vojske. Ovaj događaj je još jednom pokazao da je neophodno razmišljati o rizicima i imati uvek spreman model kako se zaštititi, rekao je Colić. Rastužujuća slika iz Pirotske galerije, jedna kiša sprala je vredan rad i oštetila vredna umetnička dela. U nastavku kronike govorimo o energetici, odnosno o novoj grejnoj sezoni koja se približava. Još 2 meseca ostalo je do početka nove grejne sezone. Kriza je prisutna od prošle godine. O tome kako će sa izazovima da se bori Pirotska toplana, Borivoje Petrović razgovarao je sa direktorom Bratislavom Ćirićem. Što se tiče toplane, ona se užurbano priprema za tu grejnu sezonu kako bi protekla što bolje i o tome govorim ovog jutra sa direktorom Bratislavom Ćirićem. Dobro jutro, hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Da počnemo od tih priprema, pre 2 dana imali ste važan sastanak u ministarstvu, naravno znamo koja je tema. Da, u sredu je organizovan sastanak u Ministarstvu energetike gde smo prisustvovali ja ispred toplane i zamenik gradonačelnika gospodin Colić. Svrha sastanka je bila da izvestimo, da kažem, naše nadležno ministarstvo o našoj spremnosti za grejnu sezonu. Naravno, izvestili smo, mi smo za nekih nedelju dana potpuno spremni, odnosno završavamo remont i bit ćemo potpuno spremni za grejnu sezonu što se tiče tog tehničkog dela. Ono što je bila druga tema, to je sam energent, onoliko tema je bila i naša finansijska spremnost za energentima. Naravno, mi smo jedna od nekoliko toplana koje ima mogućnost substitucije, govorili smo više puta o tome, znači trenutno koristimo komprimovani prirodni gas, ali bukvalno nam treba par sati da pokrenemo i naš sistem za mazut, tako da je to, da kažem, u ovim teškim vremenima veoma korisno. Izvestili smo ministarstvo i o sredstvima koje smo spremili za energente i sve i očekujemo dalje razvoj situacije. Ja se nadam da ćemo početi grejnu sezonu na vreme i da će sve biti u redu.
Osnovni problem kod energenta je sada njegova cena, vidjet ćemo šta je isplativije, da li ćemo grejati na gas ili na mazut. Ja bih volio da to bude gas i praktičnije i jeftinije, ali u ovom trenutku, ali vidjet ćemo kako se stvari odvijaju. U ovom trenutku stvarno je previše nepoznanica da bi govorili o tome kako ćemo grejati i na koji način, ali ovim sastankom i država je pokazala neku brigu i zainteresovanost za ono što će se dešavati u narednom periodu, tako da je, kažem, meni posle tog sastanka malo lakše, baš što se tiče ove grejne sezone. Naravno, nema zaključaka, ali da kažemo, znači, tržište će diktirati i energenti i cene. Tako je, tržište i opšta situacija u okruženju diktirat će energent na kojima ćemo mi pokrenuti naša postrojenja, da li će to biti komprimovani prirodni gas ili mazut, vidjet ćemo u narednim danima. Evo, već od ponedeljka pokrećemo javnu nabavku za izbor dobavljača za snabdevanje gasom, a sve ostalo vidjet ćemo u narednim danima. U prvoj rečenici ste dali deo odgovora, praktično su vam ostale samo neke sitnice da uspešno završite remont i da sve bude spremno. Tako je, ostalo je par sitnica, ostalo je da vratimo kalorimetre koji su bili na overi i mi smo praktično za nekih nedelju dana potpuno spremni za grejnu sezonu. Jeste rano, ali stvarno smo žurili da bar što se toga tiče i mi i naši korisnici budemo spokojni i da tehnički budemo stvarno spremni za grejnu sezonu. Imaju li korisnici nekih obaveza pred početak sezone, trebali oni nešto da provere? Što se tiče korisnika, mi smo na kraju prošle grejne sezone svim stambenim zajednicama, odnosno upravnicima stambenih zajednica, uputili dopis. Ono što smo mi primetili na njihovim instalacijama, i to se uglavnom odnosilo na instalacije koje idu kroz objekte. Što se tiče stanova, svi korisnici znaju šta im je činiti, da li je to ispiranje radijatora, da li je to zamena nekih ventila. Evo, sporadično se javljaju oko pražnjenja instalacije da bi završili taj posao. I mislim da svi zajednički treba da imamo malo strpljenje i da se svi zajedno udružimo i da ova teška vremena i ovu grejnu sezonu, koja je bukvalno ravna nekoj vanrednoj situaciji, zajedno sa puno razumevanja izguramo do kraja. Dobro, mi se nadamo da će leto potrajati i da će doći ono miholjsko leto. Biće još vremena da pričamo. Naravno, rekli ste i ono što je važno. Imate podršku države, a naša toplana je jedna od, ajde da ne kažem retkih, ali od malobrojnih u Srbiji koja posluje dobro. Tu su i finansije, spremni ste zaista i za nabavku mazuta i gasa, kako god. Pa tako je, mi smo se trudili poslednjih par godina da stvarno konsolidujemo preduzeće u tehničkom smislu. Mi smo već duže vreme stvarno stabilna toplana, znate svi iz programa KFE3, KFE4, nova energana, toplovodi, većinom su da kažem novijeg datuma, tako da smo s te strane spremni. Što se tiče financija, poslednjih par godina stvarno smo napravili i uz pomoć naravno i podršku grada jedan iskorak. Mogu da kažem slobodno da smo u ovom trenutku stabilno preduzeće. Na tim sastancima i u udruženju toplana, kad se srećemo sa direktorima, mogu da kažem da smo ne jedan od retkih, ali mi smo izmirili kompletne dugovanja za energent iz prošle sezone. Postoje toplane koje još uvijek ni to nisu uradile, ali trudimo se stvarno da ova teška vremena i ovu stvarno neizvesnu grejnu sezonu s naše strane dočekamo maksimalno spremno. I samo za kraj da vas pitam, projekti, investicije, govorili smo o radovima u Vukovarskoj ulici. Što se tiče investicija, po planu i programu imamo par stvari koje treba da uradimo. Ono što je sada izvesno, završila se javna nabavka za toplovod u Vukovarsku, odnosno za zamenu cevi, povećanje profila cevi kako bi otklonili tu slabu tačku, i ja očekujem da radovi krenu za nekih 5-6 dana, trajeće sigurno desetak dana, ono što sam rekao, i to će biti ono tačka na remont i na investicije. Ostali deo investicija sačekat ćemo da vidimo kako će da krene grejna sezona. Bukvalno nam je sva pažnja i naša i pažnja našeg osnivača usmerena na to da počnemo i završimo grejnu sezonu bez ikakvih problema, i svi ćemo biti skoncentrisani na to. Te investicije koje smo planirali za ovu godinu, ako ih odložimo za sledeću godinu, neće biti problem, jer to su
ne utiču značajno na kvalitet grejanja, nisu od presudne važnosti, to su samo da kažem neka fina podešavanja i unapređenja rada toplane, ali ako bude bilo potrebno, sačekat će neka bolja vremena da mi uradimo ono zbog čega smo ovde, a to je da objekti i stanovi naših korisnika budu topli u toku ove grejne sezone. Tu se negde slažem sa vama, eto, Ana, čuli smo direktora Ćirića, naravno, nemoguće bilo šta prognozirati, ne u lokalnim okvirima, vidimo da je takva situacija na nivou cele države, Evropa, Nemačka, ali ovo što je Ćirić rekao zaista uliva optimizam i verujemo da bar mi ovde u Pirotu nećemo imati problema, uvek smo nekako bili i štedljivi, kažu da smo cicije, ali umećemo to da iskoristimo. Direktore, hvala, Ana, toliko za ovo jutro iz gradske toplane. Čuli ste kakva je situacija sa energentima i grejanjem, moguće su korekcije cena, a struja je od danas skuplja za domaćinstva i male kupce i to za 6,5%. Računica Agencije za energetiku pokazuje da je prosečna cena kilovat sata sada 8,114 dinara, prenosi RTS. Savet Agencije za energetiku dao je krajem jula saglasnost na odluku o ceni struje za garantovano snabdevanje. Kako se navodi, prosečna cena struje za kupce koji imaju pravo na garantovano snabdevanje po regulisanim cenama, domaćinstva i male kupce, utvrđeno je na osnovu maksimalno odobrenog prihoda i predviđenih količina električne energije za prodaju ovim kupcima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu uhapsili su 22-godišnjeg DZ iz Pirota zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo koje se kvalifikuje kao razbojništvo u pokušaju, saopštila je policijska uprava Pirot. On se sumnjiči da je 31. avgusta maskiran i uz pretnju nožem tražio od radnice jedne prodavnice da mu da novac iz kase i da je potom pobegao, navodi se u saopštenju. Dodaje se da je osumnjičenom određeno zadržavanje do 48 sati i da će on uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Pirotu. Nova školska godina počela je juče za osnovce i srednjoškolce, ali i one starije koje su ponovo u školskim klupama i to u osnovnoj školi Dušan Radović. Oni su propustili da završe ciklus i steknu diplomu o završenom osnovnoškolskom obrazovanju, a sada su rešili da to nadoknade. Za polaznike programa funkcionalnog obrazovanja odraslih, ove godine ih je duplo više nego prethodne, juče je opriređen prijem u osnovnoj školi Dušan Radović. Osnovna škola Dušan Radović i ove školske godine organizuje nastavu za polaznike programa funkcionalnog obrazovanja odraslih. Ovaj program verifikovalo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Prema rečima Nataše Branković, direktorke osnovne škole Dušan Radović, oko 100 polaznika različite starosne dobi od 17 do 50 godina pohađaće nastavu u okviru programa u trajanju od 34 nedelje. Mi ove godine ćemo imati 6 grupa polaznika, s tim što iz svakog ciklusa po 2 grupe će biti. I evo danas je prijem novih polaznika i oni kreću sa nastavom u večernjim satima, tako da ne ometa nastava njihovo funkcionisanje. Mnogi su oženjeni, imaju porodice, decu koju treba da prehranjuju, tako da je zbog toga nastava prilagođena njima. Da se podsjetimo, ono se organizuje u 3 ciklusa. Prvi ciklus je od 1. do 4., drugi je 5. i 6. razred i treći ciklus 7. i 8. razred. Ove godine prijavljeno je 50% više polaznika koji na ovaj način žele da završe osnovnu školu koju su u jednom trenutku života iz različitih razloga napustili, kaže direktorka škole. Sa polaznicima će raditi posebno obučen nastavni kadar ove škole. Meni je bilo iznenađujuće koliki je to broj ljudi za današnje vreme, međutim ima ljudi koji nažalost nisu imali prilike iz raznih razloga i životnih priča da završe osmogodišnju školu i mi smo to videli kao jednu od mogućnosti za školu, za grad, tako da smo dobili verifikaciju
za funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih, odnosno za njegovu organizaciju u prostorijama naše škole. Prošle školske godine od 16 polaznika programa osmoro je završilo osmi razred i polagalo završni ispit. Brankovićeva ističe da su svi oni zainteresovani da nastave dalje školovanje. Izložba slika Katarine Petrović-Slavinski biće otvorene večeras u galeriji Čedomir Krstić. Autorka je rođena u Pirotu 1951. godine, završila je učiteljsku školu i studirala psihologiju na Filozofskom fakultetu u Nišu. Radni vek provela je u kompaniji Tigar u sektoru računovodstva. Osnovno znanje o slikarstvu prihvatila je od nastavnika Nikole Nikolića i kasnije profesora Uroša Kostića. Imala je nekoliko kolektivnih i samostalnih izložbi u Pirotu i Nišu. Otvaranje izložbe je u 19 sati. Stigli smo do sportskog bloka emisije. Fudbalski klub Radnički u nedelju na domaćem terenu igra utakmicu četvrtog kola Srpske lige Istok. Beli dočekuju OFK Brzi Brod. Utakmica počinje u 16:30 na gradskom stadionu. Posle tri odigrana kola, pirotski Beli su zaposeli vrh u Srpskoj ligi Istok sa maksimalnim učinkom. Navijači, svi oni kojima je fudbal u srcu, u Pirotu voleli bi da tu ostanu do kraja prvenstva. Naravno, to neće biti lako. U taboru Belih ne razmeću se obećanjima. Žele da igraju dobro i idu korak po korak. Naredni protivnik je OFK Brzi Brod. No jasno, svaku utakmicu treba za cilj. Znači, mi idemo da svaku pobedimo i da, kažem, iz nekog dobrog rada, iz naše skromnosti neke da dođemo do rezultata. Znači, ja nisam jednog trenutka rekao i kad smo došli da je cilj prvo mesto, jer pre početka prvenstva da se tako izjašnjavaš, da ti budeš, treba da imaš najviše ciljeve, ali mi pravimo neke kratkoročne ciljeve. Tako da su nama... Brzi Brod nas je iznenadio u kupu utakmici. Ovo je prilika za revanš. Dolazi nam ekipa Brzog Broda koja je, eto, dobro ste rekli, pobedila nas u kupu. Bez obzira što smo mi u toj utakmici imali dosta prilika, primili smo neke naivne golove, znamo, dobro smo ih i upoznali, znamo dakle nam preti opasnost, tako da ćemo da se trudimo da te neke stvari koje smo u toj utakmici pokazali da nisu dobre, da ispravimo i da nastavimo sa ovom serijom dobrih rezultata i pobjeda. Gol odluke u Svilajncu postigao je napadač Janković, ističe timski duh i obećava da će biti još golova. Bilo je teško za igranje, stvarno, plus 40 stepeni nije bilo lako, čestitke momcima, momci su zaslužni za to. Prvi gol, nadam se da ću tako da nastavim, polako vidjet ćemo, radimo. Uigrali smo se dosta, imali smo vremena za uigravanje, tako da vidi se sve na terenu, polako. Biće još dosta toga. Radnički od ovog kola jači za golmana Stefana Ilića, koji se posle dve godine vratio u naš klub. Ja sam ovde bio pre dve godine, tako da poznajem sve u klubu i grad. Tako da za sada je sve odlučno, nema šta da kažem. Bez zamerki, stvarno, momci sve super, super se radi i očekujemo pobedu. Vidjet ćemo. Lepo je gledati sa vrha. Negde navijači priželjkuju pobedu, prilika da ih pozovemo i da dođu što veći broj. Naravno, što više ljudi dođe na utakmicu, nama stvarno znači, jer ipak se ta podrška oseti i treba, mislim, da Pirot zaslužuje kao grad da ima jedan stabilan klub koji po meni treba i super ligi može se takmiči, ali polako. U prethodnih nekoliko dana pojedini igrači žalili su se na sitne povrede, ali trener Lazarević veruje da će moći da računa na najbolji tim. Susret Radnički OFK Brzi Brod igra se u nedelju na gradskom stadionu u Pirotu od 16:30. U četvrtom kolu zone Istok oba pirotska zonaša ovog vikenda gostuju. Jedinstvo sutra od 16:30 igra u Kladovu sa ekipom Brodoremonta. Tanas Korajić u nedelju u komšijskom derbiju igra u Babušnici sa ekipom Lužnice. Taj meč počinje u 16:30. Ženski fudbalski klub Radnički 2014. ovog vikenda počinje takmičenje u drugoj ligi Srbije. U prvom kolu igraju sa ekipom ženskog fudbalskog kluba Majdanpek. Susret je u nedelju u 11 sati na pomoćnom terenu gradskog stadiona. Pirotske fudbalerke će sa klupe predvoditi trener Aleksandar Mančić. Ekipa je pojačana golmanom Marijanom Kostić. Iz kluba nije otišla ni jedna fudbalerka. Ovo je poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Vidimo se iduće nedelje.